Pogledaj šta sam ti sve naručio od TEMU. Ništa ti nisi naručio, nego ti sve poslali Kinezi. Pa dobro. Znači, ništa nisi platio. Pa nisam. Ali daj da vidiš šta sve ima. A koji god naruči preko ovaj kod, dobija golem popust. A koliki je taj popust? 10.000. Kapiram, kad instaliraš aplikaciju, unosiš ovaj kod za popust gore u ovoj battle takicu. Elegaj taj kupon od 10.000 dinđi. A evo ih i svi ovi proizvodi za našu kojinicu. Vamo, sve su tu ljudi već skapirali, ajde otvarajte jak se. To je kako si nervozno. Da mi više ne kukaš kako ti je ladno kad pereš sudovi. Jel to masažer? Ma ta stvar je odlična, i sudo već je pereš sam. Bože gospode, počel si i igračke da kupuješ. Nije bre ovo igračka. Ovo se kaže za picu. A, zaigra se detevo. Ali znaš šta je ovo? Liči na secka. Nije bre, ovo sprava za vežbanje. Ali si ga usitnio, slaka ti čast. A pogledaj ove činike što su zgodne. A bre, to samo jedna činije. Ma kako bre samo jedna bre, pogledaj. Jao, gled to ko babuške. Evo, znaš ti ko su babuške? Vruće. Bicmane, Kinezi ti poslali rukavice. I to crne ko noć. A bre, je li ovo za kineski beli lukac? Ka bre lukac bre, ovo je za kompiri. Gle mojen tu baci cel kompir. Ovo radi pak ide. A da turiš malko biber u taj pire? Braće Kinezi na sve misle. A pogledaj ove činike od kokosnog ubave. Vala jesu ubode, moram da priznam. Izvolite seko, kineski ručak. Baš ti hvala na tome.